Jo, Petre, od prošle nedelje smo u Krstacu. Pa lepo je bilo. Lepo. Eto, to je najlepše kad još dođeš na dan, dva, a ostaneš... Da, sedam. Kako sam ja, vjerovatno nisam mislio kad sam se rodio, baš da se zaustavljam u ovoj zemlji, ali eto, ceo ali život. Eto, ali eto, tako bi. Pa da. Da. Ja sam htjela ovaj... I to baš u zemlji gde Zapad pravi pauzu od nekoliko stotina kilometara i onda nastavlja u Bugarskoj u budućnosti. Mm-hmm. Pa dobro, tih tričavih. Jeste. Ja sam htjela jedan savjet od vas. Znači, ostavili ste traga na moj život sa one dve situacije o kojima sam vam pričala. Kao doktor za ljubav. Pa sam htjela da vas pitam, s obzirom da imam ogroman problem, mora li to da traje 15 godina, ali možemo da svedemo makar na 12? Jer mislim, prilično mi pečani sad već curi. Mislim da izveštaje koje imam sa Stanforda. Da? Šta kažu? Ovaj iz izvora koji su bliski naučnim krugovima. To su najnovija naučna istraživanja. Najnovija. Da. Nisu više ona sa Princetona, nego ova sa Yale-a. Uh-huh. Da je mangulica ipak zdrava. Jel moguće to? Kažu da je ovaj mas ništa nije valjala, uh-huh. Samo ulje. Samo ulje, da. Samo ulje. Međutim, istraživanja su pokazala da... jedan izveštaj na radiju jedne godine zaspao jedan izveštač i probudili su ga da krene, on kaže, reklame, on kaže, za mazanje vaše mulje najbolje je vital ulje. Pošto nisu mogli da seku, to je otišlo. To je čak bila možda i najbolja reklama, ali nekako spontan. Od tada se vital upotrebljava. Ta su napravili posao u stvari, to je taj, ta prekretnica. Pogotovo kod ovih s one strane. Teodora, hoću ti kažem samo ovo. Ja sada odlazim. Ja odlazim zauvek, jel ti jasno? Zbogom. Zbogom. Nemoj da odlaziš. Nigda! Molim? Sine, slušaj mene. Ja sam ti doktor za te ljubavne probleme. Sve sam ja to prošao. I šta mi fali? Prvo se dobro isplačeš. Baš dobro, ko dete. Onda pozoveš kuravu da ti dođe kući. To nije problem, to mogu ja da ti sredim. Ništa seks, samo pričam. A onda odeš do apoteke. Kupiš ricinusovo ulje. Dobro se isereš, ako dok ne izbaciš sve iz tela. Napuniš kadu, skineš se gol, istrljaš se sapunom. I opet se dobro isplačeš. I onda krećeš sa deprozepamom. Dve tablete, jedan vinjak, dve tablete, jedan vinjak na svaki 6 sati. Znači, piješ, pišaš. A 4 nedelje. I puno tečnost, to je stvarno važno. I 5. nedelje počinje stvar da se lomi. Ili se obesiš, ili nastaviš dalje. Ako rešiš da živiš, 2 vinjaka, 1 deprozepam. Na svaka 3 sata. Na svaka. I posle 15 godina ti bude bolje. Vi znate da je više od 1 milion ljudi pogledalo taj insert iz filma na YouTube, ali zaista, više od 1 milion ljudi. Zato što ima nekoliko postavki, znači na jedno 500.000, ne znam toliko, ali više od 1 milion ljudi i prosto... Dobro, ja bi na ovim izborima pobedio glatom. Ma, bez, ovako, znači... Ali koga bi pobedio? Da, nijemam neko ni zadovoljstvo. Koga? Da. Ja prosto vam nije inspirativno. Imam svog jedinog kandidata, a on je Krkobabić. Aha. Ja kao penzioner... Da. Navijem za svoje. Da, pa da. I ništa drugo. Da, ima smisla.
Pa pupus je naša budućnost. A to je budućnost? Pa normalno, nego šta je. Evo viš da imamo manje stanovnika nego pre 10 godina. Ali nikad niste imali ovaj dlaku na jeziku. Ja sad neću da ulazim u te političke sfere, možda su malo i dosadne. Zato što ali ja ne pripadam jednoj stranci, što sam i može vam se trudio da budem nezavistan. To sloboda se plaća. Tako je, košta. Težak vijenac, ali je voće slatko, što je govorio Vladika Rade. Ali biti svoj, pa mislim. Sve ima svoju cenu, je li tako? Imaš svoji... Svoj ukus, svoj miris, svoj pogled. A ja bi sad, doktore, za ljubav. Da pričamo malo o ljubavi, evo na koji način. Pripremajući se za ovu našu vožnju, sam pročitala toliko lepih vaših izjava, pa sam je onda čitajući te izjave, sam pročitala opet komentar jednog novinara koji je rekao, iza te grube fasade se krije jedno nežno srce. Mislio na vas. I mnogo mi se dopalo, shvatila sam u intervju da je tetka Vide dosta uticala na to da poštujete žene, čak ste rekli poštujem žene čak i kad su bezobrazne, znači čak i u toj varijanti, ali jedna od najlepših izjava, moram da priznam, jedna je vezano za vašu lepšu polovinu i za nekog, jel, kome ste u ovom trenutku, da tako kažem, poklonili srce, jel, da budem romantična, da je to dar od Boga. A druga je kada su vas pitali, s obzirom da ste bili neko koga su žene volele i vole, a vi ste rekli sledeću rečenicu, vrlo često sam bio u društvu lepih žena, s kojima mi je bilo prijatno društvu, ali uvek sam bio sa ženom koju volim. Ja sad, ja koja sam slaba na ljubav, 6 puta sam je pročitala. Baš 6. Možda i 9. Ono šestica kad se okrene. Da, to je san valjda svake žene, da postoji vitez koji odoleva čarima druge žene. Tako je. Pa ima neke lepote u tome, odolevati čarima, biti ataše jednoj dami, to je nekako i srednjevekovni manir. I viteški zvuči. Pa, viteški, da. I ovaj... Ja kad vidim lepu ženu, ja sam to naučio od starih Beograđana, da ako je u društvu, ja se normalno udvaram, ne udvaram, nego joj dajem komplimente. Što ponekad izaziva malo čuđenje, smatrajući to na prvi pogled nepristojnim ili atakom, ili tu mi je muž ili dečko. Ali ubrzo ja to napravim, kažem, ti se ne mešaj, ja tebi ništa tako ne mogu reći. Da. U tom smislu, to je, zaista je to lepo i to je, treba da bude deo jednog vaspitanja, mislim. Ali retko? Mislim, prosto ta iskušenja koja se... Sve se nekako poprostačilo, sve se izvrglo ruglo, sve je odvratno, sve nije to. Danas, ne znam, žene uče da ne budu žene, ne budu majke, one čuvaju grudi, zašto čuvaju, ne daju deci za... Sisaju ono šta ima svetije i božanstvenijeg pića od majčinog mleka, to je ušlo u zavet, u kletu, nešto najviše. Pa za koga vi, gospođo ili gospođice, ako hoćete to da budete, čuvate vaše grudi, ako ste već rodili dete? Za vašeg muža očigledno ne, onda za druge. I ta vrsta savremene, da ne kažem šta, koja je na svim nivoima prisutna. To banalno učenje slobode, to neću ja tebi, ne znam šta, da perem noge. Žene su prale nogu od Biblije, ali to je ritual. I pomazaše mu uljem i mirom. To je hrišćanski, a drugo, prosto praktično. Ako jedan čovjek koji radi ceo dan u šumi dođe u onim gojzericama u kuću, po ledu i po snegu, šta je drugo žena nego radi, izuje mu cipele,
koje on ne može sagne više da ih... Da, i donesemo u lavar vruće vode, skinemo čarape da ih raskravi. Da bi mogao opet da radi ujutru. Mislim, yes. Praktična stvar, nije to ništa sad kao robinja, a nemoj. Nego smo praktični. Da, tako pa je. Što to u robinju neko ne pogleda krivo ili nešto da je uradi, da vidimo ko je... Muž je branič žene i plemena, opet citiram Vladiku Rada. Uh-huh. Mogao bi čovjek po ceo dan ovako da ima jedno malo izdanje, imao sam to ovako i gledam situaciju i onda kaže, koji je to stih, evo ga, Dumo. Ja, žao mi što sad nema. Kao Biblija, ovako. Dobro, može se to naučiti i na pamet. Dugim prakticiranjem toga. Kada vas je sin pitao, za neko za koga ste rekli da je dar od Boga, što je jako lepo. Znači što kada muškarac kao vi to kaže. Da. Pitao vas je kakva, vi ste rekli lepa, on je rekao još, vi ste rekli da. Normalna. Normalna, je to tako danas? Ne, nije, nego, ja sam rekao, a kakva je tata, ja kažem, pa lepa. Pa ne pitam te, je lepa, imao si ti lepih žena, nego je li normalno? A on je pitao. On je pitao. A ja, bravo za sina. Da, bravo da, za da. Sina. Bravo za sina, Boga mi, bravo za sina. Da, ali, a sad, neće Snežana da zameri, jer ima to mesto koje ima. I prosto, ja mislim da svakoj ženi može da bude, čak ja mislim, negdje i kompliment, ako je njen muškarac poželjen drugim ženama. A bili ste. Jeste, je li tako? Čak sam negde pročitala da ste rekli u vreme tih studentskih dana da još nešto što je bilo onako kao neka intriga kad ste bili u pitanju, toliko ste bili zauzeti poslom, toliko angažovani, da prosto i ta nezainteresovanost je davala tu neku dodatnu... Da, ba ja sam ovo, zato što sam studirao dva fakulteta, a onda sam se izdržavao sam jedno vreme i tako, ja danas kad se sjetim, kad počnu mladi ljudi da pričaju, nemaju vremena i tako, mlad čovjek ima vremena za sve. Mm-hmm. Apsolutno za sve. Mm-hmm. Ja nisam protiv da se uskraćuje bilo šta, ali on sam može da odredi šta može, ne može i u kojoj meri može da izdrži sve to. Mm-hmm. To je dosta jednostavno. Nije to sad... A najteža mi je rečenica kad bi rekao mladih ljudi, ma, šta, koga pitaš šta ti on kaže, ma ne shvatate. Šta ne shvatate? Ma mene roditelji ne razumeju. Ne, svećam se. Molim? Ne razumeju te roditelji? Moj dečko. Da ti pitaj me nešto o roditeljima. O roditelji. Majku nisam nikad ni video, video sam, jel se ne sviđa. Pa. Oca sam dva puta upoznavao u životu. Ali to nije razlog da smo se na kraju čak i upoznali. Kažu da kogod je bio na Golom otoku, o tome nije želao da priča. Jeste ikad neku rečenicu od njega čuli na tu temu u smislu bilo kog doživljaja koji sigurno nije bio naivan? Pa došao jedan put u tu kuću kod moje tetke, kao zetar bi, ali došao iz, ne iz logora, nego pre, šta ja znam. I oni su mi rekli da je to moj otac, ja sam ga gledao, oni gledaju mene ovako. I ujutru su me poslali da mu pospem vodu na bunaru u bašti za kućita. Uh-huh. Ja sam uzem bokal, tamo zahvatim, on se skinuo do pojasa i onda ovako to, znaš ono, i ono, ako muškarcu to. Ja ga gledam, on i dalje drži, ja još jedno, ovako ono opet tako. Ja ga gledam, on ništa me ne gleda, nego ovako, ja onda treću, on ovako, ja onu, ceo onaj bokal po njemu, ladne vode, on ovako, Perice? Perice. A, Perice, znaš mi ime, jel? Znaš mi ime. Znaš mi ime. To isprovocirali ste. Pa nego šta? Nego šta? To su, eto, to je a naš... A ništa vam nije od tih, mislim, možda je nezahvalno to je naš susret. Dobro, to je već... Da. Nećemo sad. Nećemo. Nova rubrika u emisiji Još jedan krug. Naša gledateljka će vežbati sa svetskom šampionkom u fitnessu Jelenom Petelinkar. Nekoliko nedelja u prijatnom prostoru teretane Jungle Gym.
tačnije fitness klubu namenjenom baš ženama. Pratit ćemo kakve rezultate će naša gledateljka upornim vežbanjem ostvariti. Imaće privilegiju da radi sa svetskom šampionkom u fitnessu, Terminatorkom, kako su je nazvali svetski mediji, a i sam Arnold Schwarzenegger bi definitivno ostao bez teksta. Smanji santimetara broj i Tarzan će biti samo tvoj. Jane, dvojka si. Znači domaće, belo i crno, krstac. Belo i crno, krstac. Te krstac, rašanim, da. A za koga navijate, Petre? Ja za crveno i belo. Mm. Pa dobro, niko nije savršen. Sad malo skok. Sad radim jedan film u kome artiljera se zove, kaže Anđelić, mlad jedan, odlično scenarij, onako kao hoće da dovedu u klinici Vidića u zvezdu, došlo, ali međutim tu ispod se dešava. I ovaj otac koji je bivši sa ovako, malo je podsjećan na mog oca, dobio na neku nagradu na onim čepovima od piva, to sad stavljamo. Aha, ono iz grebi, nešto već je, da. Drugi nije, kaže, ja kako se uzbudio, prvi put sam se uzbudio kad je Šekih prestao da igra fudbal. Aha. Drugi put mi je bilo strašno kad sam video Džaju da ga vode u lancima. Uh-huh. I evo sad, kad je dobio ovu nagradu. I ovo je treći. Treći put. Je sad mali skok, pošto je vesela emisija. A slobodno, ako vam se učini da je glupo pitanje, ići će reklame. Za 16 godina izgradili smo i uknjižili preko 30.000 kvadratnih metara. Za svaki investicioni posao vaš, dođite hitno u Nekretnine Taš. Ako imate keš ceo, dobit ćete i veliki popust na deo. Brzo, sigurno, legalno, lako, a na rate. Može i tako. Stan, Prišak, Novi Vreo, platiš pola, a uzmeš ceo. Mnogo me zanima. Recimo, kada su te neke varijante tipa erotskih scena na filmu. I sad, određena scena gde vi ste u ulozi, mislim, prosto ste u priči sa nekim ko vam je koleginica, drugarica, prijateljica, šta god. Majko! Koksi, recimo. Ma, pusti sad majku, jadna ne bila, ja sam ti otac i majka. Ume! To je, strašno svima dopada taj, prosto vidiš ti taj... Koliko si se primilo, da. Da vidi to povezivanje majke u trenuci i osa. Ja sam ti otac i majke. Otac i majke, da. Kako Freud dosta posla ima tu. Da, ima tu Freud. Što mene, to je, kad si već počela tu priču, ajde. Ovoj, što mi najviše zanimalo, jedne godine radim evo Kološin, kod jednog mog prijatelja ima tri devojčice. Iako njih spavao, oni smo neki rođaci smo i tako i divine koji su sad udate devojke, imaju i djecu i sve. I trči jedan, Petre, Petre, večeras je tvoj film, jeli duša, kako da. Koji moj, evo piše u novine, kad vidi lepota poruka. Au, ja gledam, tri devojčice ima. I sad setim se ja te scene, ja upalim auto i odem susedu 20 km kod nekih drugih rođaka. Da, pa mudro. I, da. Pa, ne znam, ja sam osetio da sam... Neprimereno bi bilo. Neprimereno sad deca to gledaju, da me gledaju ovako. Jasno. Sutra ujutru, ne znam, mah. Jasno. Doženja, možemo ovako do sutra. Ako nema jednog, valja naći drugog kuma. Hoće ti najbolje znaš šta znači biti kum. Đorđe je moj kum, drugi ne može biti. Veže nas trostruko kumstvo. Mora doći. Tako je. Bog je na nebu, kum je na zemlji. Ne.
brže to, brže! Šta će vam je ludaku? Auto u međeđe od samo jede. Kad gore ne može ni koza proći. Čuti, moli Boga da li ovo plati. Anu, anu! Ajde, ljudi, poizdajte. Ajde, brže, 50 ljudi me gore čeka. Ali zato vas i pitam, je li nezgodno to... Zato more sredovečih žena... Ili vi to prebacite... Da, izvinite, pravi se. Sredovečih, ne sredovečih, gospođa, baš u godinama oko koje... Još za večer, ali u kafani, sa mure... Ja, onaj vaš film, ja kažem, da će nešto, ovako... Onaj... Ona scena... Ja mislim, sam se, recimo, Nikola Tesla, kako spajam struju, nešto kako... Ne znam, igram nekog hajduka, kako šta znam, ona kaže da me vidi moja mila majka Joka. Ja to im je ostavilo utisak. Hoću da propadem u zemlju, ona ništa, će tako blagovijest, kao rekla je najlepšu stvar. Stvar, da, poetično, možda kakav ta... Nikola Tesla. A daj, pusti me sa hajducima, sa kaj... Nikolom Teslom. Pusti i s Nikolom Teslom, ja da? Teraz ćemo se još. Nema umira. Ne treba se s time igrati. Mi smo mi, oni su oni. Mi smo jedno, oni su drugo. Mi smo ovakvi, oni su onakvi. Ne pomaže tu ništa. Ni Sveti Vasilije, ni Sveti Aršenije. Ni pokoj nije, na nije. To je istina, to je zakon. Kako oni s nama, tako mislim. Ako te neko pita zašto, eto zato. Ovako je. Pa dok se nekse. Mre se odavno, pa je opet se živo! Iš! Ćerat ćemo se još. Da je moglo bez ćeranja, ne bismo se ćerali. To nam je suđeno, to nam je zaveštano. To nas je održalo. To je najmanje što može. Ako smo se dovde doćerali, da bismo tu stali, da bismo se ćerali. Ćerat ćemo se još. Kažu, ne morate da mi odgovorite. Jeli, ne moramo. Da, da. Kažu da je, ovaj, ne znam što je to... Vi ste žene pokvarene, sve kao, ne moraš ti, ali vidi, ja bi se mislila da je najbolje da ovo i ovo tako meni moja draga Snežana isto stalo. Snežana ja vidim mudra. Kako se, čumudra. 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 I više od toga. Ja vidim da to, da prosto mi tlo ide ispod nogu. Ispod nogu. A šta ćete lepše od toga? Ja, pa da, prepustim se. Što, prepustim se, pa šta ćete lepše? Da ne vidi moj otac mi. Ne bi verovao. Još bi vode one, jel da? Udao bi mu ja dosu. Još par onih ovaj, kanti. Bokala. Da, bokala, jel tako? Ja sam mislila kanticom. Što se tiče... Ne, to rekoh, a i Snežana će me podržati, ne morate da odgovorite da je Orson Welles jedna posebna žena ostavila zbog vas. Marlon Brando izgleda bolje prošao. Od Orsona. Mislim, ako se sećate. Mislim, jel nebitne stvari se i ne pamte tog te dok ne kažem. Ne sećam se. Da. Jel da? Ne sećam se. Onako kroz.
ni kroz moju. Čak ni kroz moju. A očekivala sam ovakav odgovor. Snežana će me podržati. Ne znam baš da nisam siguran. Nisam siguran, da, da. Dobro, pa ovo ide uživo, tako da ćemo u montaži izbaciti. How's Isadora? Probably better now. She's dead. How can you joke about that? Kako si ni na to stajao? Čugro se uska. Elem, Žarko, vaš sin. Tako ste ga, Verujete li u sudbinu, u smislu da neke stvari možda... Skoro. S obzirom da je taj film koji je snimio zadnji, mnogo mi teško ta njegova priča pada, a mogu misliti vama, kad ste bili toliko bliski, sudbina. Pa može se tako prosto reći, a našao bi čovjek, kada bi to ozbiljno analizirao, dosta okolnosti koje nas okružuju, sve nas. Okolnosti u kojima u stvari živimo i u kojima se za čas dese te stvari. One se iznedre tamo gdje ne biste verovali. Što kako je govorio Milo, pokojni iz bifea, pa kad je bilo u Češkoj, onaj, ušli Rusi pakt, ceo. Pa svi tamo glumci, glumice, jao, jadni ljudi, deru se ovo, ono, on. Da su da bili, a koliko je poginulo ti je Čeha? Jedan je poginuo, na našu bolju svadbu. Ako trojica ne poginu... Ništa. Ništa. Ovo je ovako... Naša grozna duhovitost, ali... Da, ali opet duhovitost. Jeste na neki način, mi sve svedbemo pod sudbinu, ali taj splet okolnosti, taj mentalitet, taj odnos sredine koja neće primi svog čoveka koji je uspeo, hoće da ga zgazi, mislim to ovo što nije strano, što bi rekli ovim prostorima, da sad ne kažem Crnoj Gori, a Srbiji ni ili obratno, pošto te dve... Te dvije su meni najbilije, pa i najviše mi bole. Eto, to je sa nadom u Boga da će jednog dana doći i da štete što je u najzrelim godinama na sjajnom ocitanju. Mislim, to sve, ako neko kaže, znam kako mu je taj laže, verovatno. Da. Ne laže, verovatno, nego sigurno. A znate što, Petre, Ben televizija se gleda i u Americi. Ja bi toliko voljela da on, recimo, ovo ima prilike da vidi. Sigurno će mu značiti. Sigurno će mu značiti. A mi se čujemo ponekad i, mada je svaki razgovor, naravno, je bolan u onom odnosu u kome ste vi ovde, a on tamo i njegovo srce i sve je ovamo. Teško. To je kao da mu je telo tamo, a duša ovamo, to je razdvojen čovjek. Ako jednog dana dođe do toga da radovat ćemo se svi. Da, baš tako. Ja bih želela ovako ovo naše putovanje. Da završimo sa, kako da vam kažem, nekim lepim željama. Ja vam želim, prvo čast mi je što ste ovo dva kruga obišli sa mnom. I znam da su gledalci uživali. I želim vam svu sreću, sve ono što vama predstavlja sreću, to vam želim od srca. Pa, Boga mi, dosta. Hvala vam veliko. Ja vam želim da vaš kupe putuje dugo i dugo. Sa zadovoljstvom vašim i vašim gledalaca. Svako dobro.